do 20. oktobra bez promene vremena u Srbiji. I dalje će na vreme u našoj zemlji uticati ovo prostrano polje visokog vazdušnog pritiska. Nebo nad Srbijom biće vedro, a ostaje i topao vazduh iznad našeg regiona, pa će temperatura u većini mesta biti iznad prosečnih vrednosti za ovo doba godine, od 20 do 25 stepeni. U Srbiji do kraja ovog 13. oktobarskog dana sunčano i toplo. Duvaće slab i umeren jugoistočni vetar. Najviša dnevna temperatura od 20 do 25 stepeni.